Hir života, u ovoj barati sam počeo. Ovo je moja nova fabrika. Naša nova kuća mit, bazen. Rekao vam, treba raditi. Uvijek raditi, ima arbajt, arbajt. A šta je ovo? To je naša kuća u planini. Ovo je jedna manja fabrika moja. Hir Vilorade, imam i ja za vas jednu fotografiju. Mogu da vidim. Da vidite šta je Hir života napravio za 10 godina. Mi moramo da idemo se. Žuži. Kom libe. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Šta im vi? Šta im vi? Ovako se, ovako. Kad istrošio sve od utije, izvedim kec iz rukava, ostane tropa. Saveta! Gdje su deca? Tu su, gdje bi bilo. Spremi ih, vodim vas kod Dačara Ćevape. Eto! A ti krokus, krokus. Ajde, evo samo da povešim. Vezujem kod kuće, zatvaram radnju. Eto, hvala!